Ono što takođe uočavam, to je da je veliki broj, sad sam bio na nekom biračkom mestu, veliki broj tih kontrolora, 21 za ovo, 10 za ovo, sede ljudi, nekako mi je sve to neka izborna slika koja se ponavlja, koja bi možda trebalo da se nekako ipak drugačije radi, mislim da su i veliki troškovi. Pa pogledajte da vam kažem, ovde se ne gledaju troškovi i nemoguće je da se smanje troškovi, jer mi imamo 21 izbornu listu na republičkim izborima. Da. Svi ti predlagači izbornih lista imaju svoje predstavnike u biračkim odborima. I kod nas tri izborne liste imaju članove u prošireni sastav biračkih odbora. Pa to je negde 50-ak do 60-ak ljudi po biračkom mestu. Imamo 86 biračkih mesta. Da. Tako da ne treba da vas čudi taj broj ljudi. Mi smo išli na sva biračka mesta koja smo obišli, jako su organizovani, drže odgovarajuću prostornu distancu, svi nose zaštitne maske. Na ulazu, mislim da sam rekao, na ulazu svakog birača dezinfikuju, daju mu zaštitnu opremu, ako nema zaštitnu masku, rukavice nisu obavezne za glasača, ali za biračke odbore jesu i svi birački odbori imaju, članovi biračkih odbora imaju zaštitna sredstva. Ono što sam vas pitao malo pre za atmosferu, naslanja se sad i na atmosferu na biračkim mestima. Pretpostavljam da za sada sve korektno, da nije bilo sukoba. Vrlo korektno. Zato sam vas pitao ono. Vrlo korektno. To, ako ste na to mislili... Na to sam mislio, se napravi uvod malo. Na to, ako ste mislili to što smo ranije imali na pojedinim biračkim mestima gde se sukobljavali tako je. Predlagači izbornih lista, to sad nemamo. I vi i ja pamtimo mnoge izbore. Tako je, to sad nemamo. Svi su korektni, svi su kampanju sproveli svako na svoj način, tako da nemamo sprovođenje kampanje na biračkim mestima, to što smo nekad ranije imali, da su neki pokušavali da vrbuju neke birače da utiču na njihovu izbornu volju. To sad nismo primetili. Ispred prostorija nema problema. Tako, ispred prostorija ne. Za sad to nema. Da, to sam... Ljudi, naročito podnosioci izbornih lista na to, naročito paze da im se ne bi rušili. A kako se selektirali birački odbor, ovi što sede? Jesu to neutralni ili kako, gde, kako? Ne, svaki podnosilac izborne liste ima svoje predstavnike u biračkom odboru. I predsednik biračkog odbora i zamenik predsednika biračkog odbora određuju funkcije u biračkom odboru ko će koju funkciju da vrši. Prošireni sastav... Ne interesuje me u toj meri prošireni sastav. Interesuje me ovi što sede za stolom. Oni dobijaju funkcije po oceni predsednika, ne ulazeći u to prema političkoj opredeljenosti. Jesu bez dresove ili imaju dresove pa su ih skinuli? Ne. Niko nema i ne sme da ima bilo kakvo političko obeležje na... Ne, to figurativno pitam. A predsednici tih biračkih odbora, je se razlikuju jedni iz jedne, drugi iz druge ili... Razlikuju se, znači, i to je određeno prema određenoj političkoj snazi. Prema političkoj snazi su određeni i predsednici i zamenici biračkih odbora. Znači, ona koja ima najveći broj mandata, on ima i najveći broj predsednika biračkih odbora. Tu postoje neka... Postoje pravila i to je u skladu sa zakonom sve određeno.